SOS. Spunjeni pevač. Pa ja ne znam, nemamo nikako taj, te sreće sa tim zbunjenim pevačem. Ja ne znam da li dajemo mi teške zadatke ili šta je već. Ja bih volela neko konačno danas da pogodi. Ja ne bih. Što ne bi volao? Pa volao bih, žalim se, ajde. Moram malo ti kontriram, čoveče. Ko je s nama? Ili imamo nekog već? Požurimo. Halo. Halo. Imamo. Ko je to sa nama? Milan ovde. Odakle, Milane? Milan zove iz Užica. Milan iz Užica. Ajde da probamo. Čekaj, samo nam reci da li si slušao u 7 i 10. Ako ja sam i mogu da ti kažem, reči sam odmah pogodio iz koje pesme. Ali za muziku, za muziku ćete znati da li jesam ili nisam. Mnogo mi je značila ova pomoć sad u 9. Ajde, da čujemo. Ajde. Zar je važno ko je kriv, dok me pitaš gde si? Zar je važno ko je kriv, kad se već sve to desi? Zar je važno, zar je važno ko je kriv, dok me pitaš gde si? Zar je važno ko je kriv, kad se već sve to desi? Ako sad Milan pogodi, on će dobiti LED monitor iz Win-Vina. Milane, molim te, reci, ok, ajde da krenemo od lakšeg za tebe. Šta je tekst, koja je pesma? A ako izuzmemo to, zar je važno, onda ćemo dobiti naziv ko je kriv, Severina i Boris. O, bravo, prvi dobro pogodak, dobro drugi, drugi da vidimo. A drugi deo muzika je Kome tero bab. Opa, tako je, Milane, jabuko. Kome tero da te voli. Kome tero. Milane, uopšte nisi loše prošao, samo da ti kažem, LED monitor iz Win-Vina. 23 inča. 23 inča. Svaka čast za tebe, šta za nas, mislim. Juče mi je bio lakši zadatak, moram priznati. Juče ti je bio pa, lakši. Pa ti, ti zovi juče. Ti, zovi juče, ali LED monitor je tvoj. I svaka čast, ti ostaješ na vezi. Hvala. Zbunjenog pevača vam donosi Win-Win. I na webu, i na zemlji. I na webu, i na zemlji. Radio S.